Pa nek čekaj još malo. Kaj tako malo? Ja, pa baš bi to ništa ne stavljeno, znaš. Da, pa prvo bi trebalo biti ovo dina, znači da oni pripremaju cijepljenje djece. Pa to sam nešto. A drugo, ako neko može uletit, vidit ću ja da li mogu dobiti 15 do 10 tu da još... U ponedjeljak. Da, da, iskoristit se ono. Da, da. Koliko vas ima? Malo. Malo jako. Najmanje vas ima. Ja dajte ovoga okolo jer...